8 sati 2 minuta, Lidl super jutro, ovde treba budem sad profesionalan, pošto ne poznajem čoveka. Kaže ovako, bilo da je reč o tenisu ili fudbalu, njegove prenose svi vole, što je istina. Njegova duhovitost, objektivnost, ali i umeće da zaćuti kada treba, čine ga najboljim u njegovom poslu. O fudbalu, tenisu, takmičenjima i prenosima danas pričamo o čuvenom, sa čuvenim, Nebojšom Viškovićem. Viškom, dobrodošao. Pope, nisi me pripremio za... Ne, ja žesam se. Vrate, ovo su radili... Ja odmah moram ti pokažem, samo da mi se ti pokažem i da te pročitam poruku. Kaži Popu da sam navila sat da ustane slušam Viškovića. Je, realno. Majke mi, pokažu ti. Ne znam da li postoje veća pohvala, pošto meni jutro, stvarno piše, vidim iz srca neka gore. to je njoj poslata. Meni je jutro nužno zlo, znaš. Apsolutno te razumem. Dan mora da počne nekako, ali ako ja mogu to da preskučim, to bi bilo super. Ali zbog tebe sam Hvala ti puno. Sa Tomom sam odigrao ne znam koliko duela u Media Ligi, u futbolu. Da, igrali smo mi. Znaš da mi je žao što ne postoji tako neko takmičenje i sada. Šta misliš, šta se tu desilo, šta se izgubilo? Ili smo mi bili tada, da kažem, novinari pravi, pa smo se i družili? Pa, da, pazi, ti se sjećaš da smo to Aca Andrić i ja organizovali. Apsolutno. Mi smo presligu zapravo abrigzovali u Media Ligu. Presliga, Media Liga, da to mi je. Da. I onda je, ali znaš šta, mi smo imali strašne probleme kada smo to radili. Jer mi smo morali da, znaš koliko švercovanja bilo. Ne znam da se sjećaš ti golf radije, šta su radili kad su nam ovog Nina, kako se beše prezivao, bio drugi strelac lige. Da, doveli su fudbalere, kao zaposle ga ko novinara, daju mu... Radne knjižice sve su im davali da se zna da su novinari, ljudi se prešetuju kroz ligu i onda, znaš, gubi smisao, jer stvarno smo mi novinari igrali i to je bila cela poenta. Da, bilo nas i debelih i mršavih. Ma kakvih hoćeš. I onda sam se smorio posle nekog vremena, više nisam mogao, pa sam izašao iz toga. Videlo se to, do naš. E, ali se sjećaš kada jedno finale je bilo? Tvoj Pop je igrao. Jeste. Ali on je stvarno novinar. On je stvarno novinar, ali on zna da igra fudbal. I ne se sjetim šta je bilo, koji igra u finalu, nije bitno. Nije nam došao sudija Stanča. Mislim, ipak je to liga, znaš, ono. I rekao, ajde ja ću da sudim. U stvari, oni kažu, ajde ti sudi. Ja kažem, ljudi, ne znam, ali nemojte da mi posle napadate i napušavate. I kako je bilo, jel' jasno? Pa šta kako je, pa tvoj Pop me prvi, znači, prva iole čudna odluka je bilo, daj brate, si Norovko, pa sam ti rekao, nemoj me nastaviti. Uglavnom, tako smo mi igrali fudbal, družili se, jedan od najlepših perioda, barem u mom životu, što se tiče tog druženja sa ostalim novinarima, i na fudbalu je bilo svega, ali posle fudbala je bilo opet još više svega i normalnosti u životu. Ovako. Ja moram da te pitam sad ovo, sad kao bit će nekih novinarskih pitanja, bit će nekih ličnih, bit će nekih koji su postavili ljudi na Instagramu i koji šalju na Viber. Koji sport kao mali si najviše volao da pratiš? Pa fudbal. Kad sam bio mali... Dobro, i znaš da ga igraš, realno, to znamo. Pa da, mislim, kao i svi mi, znaš, odrastao sam na ulici i piko tu loptu non stop. Fudbal, basket, ali fudbal mi ovaj bio glavni, naš tenis nisim imao da li igram. Naš, da li igraš tenis u naše vreme, brate, crno-beli televizor i tako dalje, dva kanala, dva programa. Ja sam rekao sam mlađi, brate. Koji si godište? 73. Treći si godište. A rekao sam da sam mlađi baš zbog tih crno-belih televizora. Jesu, 3 godine sam mlađi. Tako da mi je fudbal, naš fudbal mi je ono brojetno. Okej, samo da kažem, rekao sam njima, sam mlađi, ne u odnosu na tebe, nego sam... Da si me totalno sve, ali nema vezi. Da li si ko mali trenirao neki sport? Jesi futbal ili si još nešto uz futbal ili si teda, tenis, nisi ni... Jel držiš reket? Kako mi se držim reket? Pa mislim, jel igraš? Pazi, to danas je vreme kad kažeš da može svašta da. Igram, pazi, obaveze mi ne dozvoljavaju mnogo, znaš. I onda zapravo neredovan sam. Tenis, ono, bukvalno ad hoc varijanta. Fudbal smo imali neke termine, pa je to korona prekinula, pa sve kao ponovno nešto hoćemo. A kao klinac sam trenirao u klubu gde je tvoj klinac, Radnički Novi Beograd, pošto je to naš, ono, to je naš Novi Beogradski klub, najbliži, tamo sam bio Peltićima. A tenis sam trenirao kao baš mali i onda sam sa nekim baš velikim preskocima trenirao do neke 15. godine. Nikad nisam bio takmičar, ali uvek sam bio tu, uvek sam trenirao nešto. Samo znaš, lagano te opuštamo, počnemo svašta te pitam. Polako. Spremao sam odmah. Prvo si upisao pravni fakultet, tako i na kraju si završio DIF. Da, prava sam upisao po nekom defaultu. Naš, tata mi je pravnik, burazir mi je advokat
I kao dobro, kao šta to je nekako normalno što ja vidim, da ja ću tamo, i kad sam shvatio koliko to nema veze sa mojim interesovanjima, onda sam srećom relativno brzo prešao, mislim srećom ili nesrećom, sad to može se posmatra različito, znaš. Dobro, kako si završio u novinarskim vodama? Pa potpuno slučajno. Pa kao i svi mi, je tako? Absolutno. Manje više. Nikad u životu. Gledao sam u Beču. Čale mi je bio predstavnik JAT-a u Beču, početak 90-ih. I jako budaletina mala, znaš, koja ne zna šta da radi, ovde počinju sranja raznorazna. Slovno, komplet. Ima ovo, svašta, mobilizacija i tako dalje, ja malo ovde, malo tamo, i ne znam šta da radim u životu, bukvalno, kao nemam pojma. I Vlada Slavković, novinar jedan naš, mi kaže, što ne bi otišao u žurnal da malo napišeš neki tekst ili tako nešto, da vidimo kako se tu... Jer ako sam nešto znao u školi, znao sam da pišem. I dobio sam nagrade iz tih Mislim, verovatno nisi primetio, a mislim da jesi, da to tvoje pisanje i cela ta tvoja priča sada, kada te slušamo, a gledamo, ima veliki uticaj. Bravo, apsolutno, i to ne krijem. Mislim da me to poprilično onako oformilo kao novinara. To što sam znao da pišem i što sam prvo počeo pisano novinarstvo. Znači, 3 godine sam radio u sportskom žurnalu, naučio da pišem prvo kako treba, a onda dalje krećeš na mikrofon, jer znaš, kad napišeš i pogrešiš, obrišeš pa vratiš. Da, kada pa lupiš, nema vraćanja. Pošto mi skačemo, ti si naš gost, pričamo o tebi, tvom životu, napretku u prošlosti i budućnosti. Sportski žurnal je nekada, ja ne znam li postoji još novinata? Da. Postoji? Postoji i, znaš, radi, okej. Okay. Mislim, nisu to tiraži, znači, ni blizu, ali štaka je. Da li još uvijek u sportskom žurnalu kao nekada postoji ocena fudbalera? Da. Postoji. Da. Ali nekako je ranije sve bilo realnije. Čini mi se da sada ti novinari, da se ne uvrede, koji rade tamo, da li moraju ili ne moraju. Ranije si, bre, tebi urednik da, ti ocenim i to ti oceniš, i sad, ne znam, lupam, kad taj loše odigrao, daš mu 6. Sad kad loše odigra, moramo daš 10. Isto je kao i kod nas Jojiću, znaš. Tačno. Ja, znaš, mene urednik pošilja na, ne znam, neki basket ili tako nešto. Znaš, koju ja tremu imam kad treba da dajem ocene igračima? Jer ti igrači sutra kupuju taj žurnal, ništa drugo. Da, jasno. Svi kupuju žurnal i čitaju kako si ti njemu ocenu dao. I ti si nosio sa sobom veliku odgovornost. Ali u to vreme, brate, meni niko nije prišao. Niko mi nikada ništa rekao. Samo si ih ti molio da igraju bolje. Pa tako je. A danas, mislim, naš kolege, dođe ti neki, naš, ono, krimos i nešto vidi, naš, jasno ti ne priča ništa. I šta da radiš? Da, neverovatno. Izborit ćemo se, obasjat ćemo. Da, valj. Kako izgleda tvoj prvi susret sa mikrofonom posle te pisane forme? To kao da se sećam, brate. Nemaš pojma? Majo. Ništa, a? Ja se nećam ničega. Nikoji mi je prvi prenos. Nemo da zezam, odnosno... stvarno? Ne. Ti si onda jedan veliki care, moram priznat. Pošto uglavnom nam to pričaju, to je... Ma kakvi. Nemam pojma ni da li je bio tenis, ni da li je bio futbol. Trebalo bi da je 3. kanal bio, mada je to vreme Palma. Miki, Palma je krao sve i svašta. I onda smo mi išli tamo, Gojko i ja smo išli, pokojni Vodanko Stojoko, i smo išli tamo, smo radili komentare, znači... Ja ne znam, to je... Ja mislim da je Topalko jedan put radio, onaj Topalovica Sosa bio isto na Palmi. Možda, mogu. Možda i zato što se sećam, izvini, molim te, samo zapamti, sećam se, ja obožavam te neke replike komentatora iz bivše Jugoslavije, sadašnje naše zemlje. On je rekao, prenos je bio, mislim, Fenerbahče Galatasaraj, ide kamera i čovjek ovako čuti, kaže, evo, možete primetiti da samo policijski psi na stadionu nemaju brkove. Sjajno. Gotovo, ne moram više gledati tekmu. Like, veliki da, tako, like. Veliki like. I da, nastaviš Palma, ti, Gojko. Pa da, mislim, znaš, mi Miki ukrade neki US Open, znaš, i sad ti znaš šta je u Palmi se emitovalo u 2 mjeseca. Jasno, znači, kako ne. I sad ja dođem tamo i usije se telefon. Kakav tenis, dajte nam film. I to su bili moji, u stvari, prvi prijatelji su bili, su bili suočeni sa gnevom ovi gledalaca koji su dobili tenis umjesto prvo slovo novre, drugačije. Da, filmova za odrasle. Jako zanimljivo, dosta si iskusan, kažem ti, eto, poznajemo se. Baš smo negde u isto vreme i počinjali celu neku našu priču. Dobro, mlađi si, to smo. Ja. A ne, sad je gotovo, sad sam ja izofiran, ja s njima pričam 30 godina. Da, spusti to kad si rekao crno-belita. I negde, barem nas ljudi koji te poznajemo, da li iz posla, da li, mislim, mi smo bili i poslovno i privatno i nekako smo se družili sve. Onda kad smo se, recimo, čujem te, i kao, ne gledam, ja tenis ne gledam.
ali kao prenosi viško. I mi smo u tom, ne najzbiljnije ti kažem, to je sad ono, ja ga odgledam. Jer prenosi viško, znaš. Futbal, futbal mi je ono super, tu imaš ozbiljne ono, čak sam par puta i pomislio, rekao, brate, ili je išao i trenirao, sad sa Ronaldom, sa Messi, sa svima živima, pa volko zna, ali kao tenis, ja lično ne gledam tenis, ne zato što ga, nego ne gledam tenis, ono, volim da pročitam da je pobedio Đoković, da je, znaš, pričujem o tome kakav odnos, sve to, kao putovanja, ali kao prenosi viško, brate, mi to mora gledamo. Mislim, nema kamere, ali zatrudan sam se kovo sveta. A nema, da, brate. Mislim, okej, hvala ti, šta ti kažem, mnogo znači kad dobiješ tako nešto. U principu, ja ne znam kako da reagujem ni na pohvali, ni na kritike, najiskrenije. Došao si normalno, znam kako, okej. Da ti ne pričam. Sad moram da te pitam, okej, sa Palme da odlaziš, kako dolaziš, posle ideš? Ne, ja sam već na trećem kanalu. Aha, već je na trećem kanalu, da, a ovamo si se samo ono kao... Pa da, to je bila neka konekcija, nemam pojma kako, proti kažem, kako smo mi završili na Palme stvari, ko je tu. Čeda Šoškić, znaš Čeda Šoškić? Nisi poznato mi Šoškić. Čeda Šoškić je naš stari novinar, on ima tu neku konekciju i onda nas je on odveo, i Mikljeva je da bio, da. I Mikljeva je bio sa nama i eto tako je to počelo i treći kanal bio sam naš od 95. do gašenja, do 2006. sam bio i posle 6 godina sam bio urednik sportske redakcije i onda neki logičan prelaz bio na RTS, pošto je to naš treći kanal, to je deo RTS-a bio i tako, onda sam osnovao sport klub sa današnjim direktorom i eto, to je i svaka čast, i svaka čast da. Na tome, na osnivanju i mi svi gledamo. Da. To je bilo, znaš, to je bilo, sećam se tog našeg prvog sastanka Nemanjinog direktorovog i mog 2005. u kafane koja se zvala Prešernova klet, ti kao stari kafanđija znaš verovatno, to je blizu tamo politike, zapravo bliže novostima. Kaže meni kao osnivno sportsku televiziju, znači ja samo znam da postoji Eurosport tada, koji još uvijek nije došao kod nas. I to je tada bio veliki rizik, jer smo imali mali budžet. Evo reću ti samo kratku anegdotu. Sa tim malim budžetom mi treba da kupimo nešto što valja, da bi ta televizija zaživela. Znaš, sam kako to funkcioniše, jako dobro znaš, ti se bavio tim stvarima. Pita on mene, kaže, kakav je ovaj mali Đoković? Znaš, to je 2005. godina. Jer razmišljamo da kupimo tu master seriju u tenisu. Što tada ne košta mnogo, što tada košta neuporedivo manje nego danas, jer i ti koji što prodaju TV prava, različite su cene za regione, tamo gde je tenis bio krajnje nepopularan, kao što je bio kod nas slučaj 2005. Da, jesu, tamo je mnogo jeftinije. Mislim, tenisera, mislim, znali samo za Bogu Živinović. Pa tako, i onda se čuo za Jelena Đokić i Dora Monika Seleš, bilo to naravno. Došao se u boli. Tako je. I onda je njemu kaže, znaš, rekao, slušaj, dobar je mali, ali trenutno 87 na svetu, ali nemo ti garantujem da će biti ludilo, to se ne zna, on i dalje dete, ima 18 godina, neponih 18, i dalje se ne zna. I mi to presečemo i kupimo master seriju. I to je bio bingo. To je bio bukvalno, je bio ono, sekira med. Pravi potez na početku, prva kupovina nam je bila najbolje moguće, eto, i dan danas zapravo na to na neki način nas obeležilo kao televizije. I onda ste krenuli, da, sve, onda naravno ide i premijer liga, ide sve živo posle što... Posle sve kreće, posle se sve otvara, naravno, kada dođe sponzor i sve, ja radim oko meča u pauzi između gemova, direktor mi kuca na prozor i kaže, hoće da pobedi, zato što ako pobedi, sutradan se javljaju sponzori i daju još para za njegove prenose, znaš. Da, dobro, da, snalaženje u principu kao i svuda. Mi moramo na male kratke reklame, pa nastavljamo dalje, imamo da pričamo i pričamo. Toliko pitanja, ja te nisam pitao 5 po ovome, ali je ovo fenomenalno. Tu sam. Ostanite, voli. Nebojša Višković, šta da kažem, čovjek koga pamtim u fudbalu i tenisu. Da li je basket si nekad prenosio, beše, da li je bilo neka olimpijada? Ne, nije. Jednu. Sam radio, Martina ili Peking, ne znam šta je bilo. E, tako nešto. Italija proti nekoga. I kako, zašto je odustao? Pa šta znam, mislim, morao sam da uđem jer nešto šareni nije mogo, neka varijanta je bila kao ko će, rekao, ajde, ja ću, šta da rekao. Dobro, okej. Slušaj, toliko sam sportova radio, tad u Atini je bilo, kao ide bejzbol, znaš. I kao, pita Zoki Marković, urednik sportske, je zna neko pravila bejzbola? A ja igru igrice i znam pravila bejzbola, rekao, znam ja. Ti radiš bezbol. Okay. Preko igrice. Tako je. Topina. Jednom prilikom si rekao da je po tebi dobar komentator onaj koji zna kada treba da začuti. Kako si naučio pravo vreme za čutanje? Sad viš, da li si... Jel si imao nekog kao koga si posmatrao, slušao ranije preko ili... Nisam. Kako bih ti rekao, pratim puls. Znaš, pratim energiju
na tribinama. U stvari se stavljaš na, da, na tribinu, da. Da, i prosto volim kad su tako neki trenuci da, da pustim gledalce da, ako je ikako moguće, da uđu u celu tu priču. Osete. Da osete, jer ako pričaš tada, onda ne osete to. Dakle, posle gola, moraš da čuješ to. Ako je frka neka neviđena, moraš da čuješ tišinu. Znaš, i što je dramatičnije, to manje treba pričati. Jer što je veća frka, naravno, ti više smetaš. Da. Pusti me nekad gledam, sad mi ne treba ništa. Da, da, vidim, sve vidim, okej, okay, to mi je. E sad pazi ovo, ti Gojko, taj, recimo sada, prvo, da li si verovao u prolaz reprezentacije? Pa, zavisi kada. Pazi, znači, najiskrenije, kada je utakmica počela u Portugaliji i kad smo primili onaj gol, ja sam ljudima rekao, ljudi, mi prolazimo. Znači, bukvalno sam, ne znam, i ti isto. Ja sam odigrao live u trećem minutu, stavio sam Gojka na bravo, Srbiju. Bravo. Mislim, ne samo ja. Osetilo se nešto, videlo se nešto da se igra, bre, da ima nečega, da je ozbiljna priča. A, reci kumu da začuti, a ti stavi kafu, pozdravljate kolem. Ti, brate, dođi pa skuvaj kafu. Neka sedne ovde, neka kaže nešto čovjek. E, hoćemo i njega ćemo, on je snimatelj, i njega će da ubacimo. Pazi sad ovo, ne znam da li se slažeš sa mnom. Došao je Pixi, koji je u principu jedna ozbiljna fudbalerčina i legenda naših fudbala. I u staroj Jugoslaviji i Srbiji, ali to je to. I negde njegov stav je meni počeo onako da, pa brate, ovo ima autoritet i to je to. I videla se neka promjena u igri, videla se promjena u atmosferi i onda dolazi do momenta kad se rekao, mi definitivno idemo u Katar, ja ono mogu stavim glavu, kada je rekao, šta bre eventualno? Da. Ja moram da idem u Katar. Da. I to se pokazalo. Gojko je to odradio, pretpostavljam gledao si, ili da? Znaš kako smo gledali? Gledali smo, evo, može i Kole ti kaže, gledali smo u Torinu, smo tada bili. I, da, vi ste bili Đoković? Da, bili smo ovaj masis finale igrano. I mi sedimo, uzeli smo naravno zadnje klupe, kao i svi najbolji, najveći frajeri, sednemo u zadnju klupu i gledamo. Znači, u predcentru tišina, zato što svi gledaju neki meč tada. Pope, kad je pao gol. Znaš ti šta je to? Ludilo. Pa nema da ti objasnim, jer pazi mi, znaš, okej, okay, treba emocija, da... Emocija, ne može, mi smo urlali, dolazili su ljudi koji su nas ono preklinjali posle, kao ljudi, nemojte, molim vas, znaš... Gospoda. I nismo izdržali, stvarno, bilo je fantastično, gledao sam naravno kako nisam gledao, svi smo gledali prevrnuli smo pred centra. Pa vidiš, da, to su zanimljive stvari koje mi ne znamo, ali evo, ti nam govoriš, jesi osetio tu emociju koju je Gojko, čini mi se, ja mislim da bi dali, evo, veruj mi, i Đokovića, i vaterpoliste, i košarkaše, i odbojkaše, i rukometaše, da napravimo nešto u fudbalu jedne godine. Ipak je fudbal, znaš, to je... To je to. Šta da radiš? I ja sam highlights-e pogledao, to Portugal, Srbija, pa ne znam, 25 puta od završetka te utakmice do danas. Malo ja to pogledam. Ali ostao sam kući posle, izvukli smo neke snimke sa kamera iz raznih kafića po Beogradu, kad je Mitar, prvo Tadić pa Mitar, mislim, to nije normalno, tu radost, tu sreću kod ljudi, kod nas, ma ne moramo leba da jedemo samo to. Fudbal izazove tu emociju, znaš, ništa drugo ne može takvu emociju da izazove kao fudbal. A htio sam kažem, gledao sam posle Gojka, ne znam, i tebe da pitam, koliko se isprazniš posle takih nekih emotivnih mečeva? Gojko, ja sam ga gledao posle u studiju, on je bio mrtav umora. Da, to te razbije. To te razbije psihički, emotivno, pa čak i fizički, u stvari, te razbije. Ti si prvo sediš sve vreme u jednom položaju i to... Ma koliko čudno zvučalo, i to izazove fizički napor. Ja, apsolutno, slažem, sedim ja ovdje u jednom položaju. Tako ti kažem, ali ovo te razbije psihološki potpuno. Ja Gojka nisam čuo, niko nas nije čuo Gojka u prvom trenutku, svi smo urlali, je li tako? Da, tek si posle čuo stvari koja je njegova reakcija bila. Pa sreće, imam vraćanje, znaš, pa kao došao sam kući i kao pustio, ja sam pogledao i celu tekmu. Naravno. I on, znaš, je li to mi... I ništa mi lepše nema nego da sutra uzmem novine i da čitam, to mi je, kad izgubimo, onda to ne radim. Kad izgubimo, ja ne otvaram, apsolutno. Ni vest, ni novine, ništa, ignorišem potpuno, to ne postoji. Htio sam te pitan, stiglo jedno zanimljivo pitanje, ne prenosiš samo tenis i englesku ligu, prenosiš milion nekih fudbalskih utakmica. Koliko moraš da znaš svakog fudbalera, da li kroz sličice učiš, da li, znaš? Pa znaš šta, sada jako retko dobijem neki novi tim, znaš, koji nikada nisam radio, ali ranije kada se to desi, ne treba ti mnogo vremena, znaš, ti naučiš te igrače posle 5 minuta, znaš,
i znaš ko koga je lopta i mislim ja se pripremam za prenos. Znači, da, pretpostavljam, da. Ja se pripremim za prenos, ja sam ta da kažem stara garda novinara koja nije u fazonu dođe dva minuta pre početka komentarisanja, sedne, priča, ja to što radim volim da pretresem, ako imam 22 igrača ja ću da pogledam o svakome o njemu nešto. Jel dobijaš od nekog ili ti googlaš, tražiš? Pa zavisi, recimo kada je konkretno Premier Liga u pitanju, mi dobijamo od Premier Lige neke skripte koje su nenormalno opširne, znaš, ali toliko opširne da ti prosto, mislim, ja to sve pogledam, ali to meni oduzme mnogo vremena i dobro, ali od svega toga napravim best of onda, znaš, i izvučem samo u prenos ono što mi je važno. I to ti su kao teze i to samo pratiš dok pratiš, jel zaboraviš neki put ono što si hteo da kažeš o nekom futboleru ili utakmici zato što je dobra utakmica? Pa dešava se, ili čak i ne kažem zato što nema razloga, znaš, jer prosto nije fora da izbaciš sve podatke koje si spremio samo zato što si spremio da to je greška koje prave mlade kolege uglavnom, znaš, koje zatrpavaju podacima zato što misle da će tako ispasti pametni. I to jeste ono, đavola rabota, to te privlači. Ti si sad spremio, ti te sada kažeš da budeš... Da sebi da odgovoraš za pet. Tako je, ali često mi ostane bukvalno, eto, na papiru, što kažeš, te tezice koje neke napravim, neke rituale, ostaje dosta toga što nisam rekao. Jer ako mi se ne pruži prilika u jednom igraču da kaže nešto, ako mi taj igrač nije u kadru, ako ne uradi ništa, ako ga nema prosto, znaš, ono zapaženje, što bi sad pričao njemu bilo šta? Kažu, pozdrav za najboljeg sportskog komentatora na ovim prostorima. Veća legenda je od Smiljana Banjica. Hvala. Ok, e sad pazi ovo isto pitanje. Kada je loša utakmica, znači dosadno očinu, ti si opet skoncentrisan na koji način? To je da li zbog profesionalizma ili jednostavno voliš to što radiš? Koja fora? Ja se smorim neki put kad gledam pa bi okrenuo. Maturi, ti kada vodiš ove emisije pa ti vidiš šta god da radiš za mikrofonom, pa nekad si nisi tako raspoložen, imaš jasno, neke da. Ono, pa ne, moraš da izvučeš nešto iz sebe, znaš, moraš da ostaneš profesionalan i moraš da, znaš, ti si tu, nema bežanja, ne možeš da ugasiš tebe i da... Apsolutno. Ono, i što je dosadnija utakmica, zapravo tvoja uloga je veća, jer onda si ti taj koji treba da zadržiš publiku na tom dosadnom sportskom događaju, kada je zanimljivo, ti si samo tu da pomažeš, samo tu da daš neke informacije koje su potrebne, ali ako nešto tako dobro, onda ih pusti da uživaju, ako je dosadno, onda daj nešto da razbudiš i da... Ok, pazi sad već moramo stiže. Proputovao si mnogo što sa tenisom, što sa fudbalom, takođe bio si na svim svetskim stadionima. Koliko ti je lakše odatle prenositi utakmicu nego iz studija? Nije lakše, ali mnogo lepše. Nije lakše, ali mnogo lepše. Znaš, ti kad si, pazi, ti si sad, zamisli ovde u sobici u Beogradu, ono dva sa dva, 1000 km od negde, šta, to je, gledaš u ekran i to je to. Da. A kad si na licu mesta, to je... Divota. Pa to je divota, to je, znaš, ti upiješ tu energiju samog mesta. Gledaš publiku, gledaš aktere, vidiš šta se dešava, u svakom trenutku možeš da kažeš nešto što je zanimljivo, a što publika ne vidi, naravno, preko TV-a. I zato je mnogo teže. Ali ja pretpostavljam da je zato i sam komentar kvalitetniji, jer prosto ti si taj koji ono zračiš nekom energijom što pokupiš. Mislim, to sad kao ja tebi Serdar, ti meni Vojvodo, ali je poenta priče definitivno jedan ti, Gojko, još par nekih tih kolega koji stvarno ozbiljno dobro prenose, ima i humora, ima, ali nema suvišnih informacija, to je ono što najbitnije. Sad, da je ovde Gojko, pa ovde kad si rekao što prenose, znaš šta bi ti on rekao? Ja prenosim samo ugalj i polne bolesti, a jasne. Komentarišem. Jasno, vi koji komentarišete utakmice. Izvinjam se Gojko, da. Da, upravo si. Ali znaš kako sad, mislim, posao komentatora, šta te da pričam, da ti to jako dobro znaš, je jako težak i mi smo toliko na udaru raznih kritika i ne postoji komentator koji može biti po volji svima, jer sa naše perspektive gledalci su podeljeni u toliko kategorija, senzibiliteti su drugačiji, nekome odgovara
komentarisanje sa više vatre, nekome odgovara mirnije, nekome sa više informacija, nekome ne treba nijedna informacija. Ali to nikad nije bilo tako, to je sad u poslednje vreme, generalno smo postali svi hejteri. Pa znaš zašto? Zato što su počele društvene mreže, zato što sada svako može da da svoj stav i naš, mislim... Koliko vas to pomera u komentarisanju? Pa ja ne čitam komentare više nikada. Ne, jel? Ne, nikada ne čitam komentare za bilo šta vezano za mene. I smatram da su društvene mreže onako jedno veliko zlo koje, mislim, u principu ovi postoje i sa nekim razlogom i mogu da pomognu jako i meni u mojoj profesiji, pomaže za neke stvari, ali generalno mislim da je to otišlo u jako lošem pravcu i ide sve dođe ovo. Jaka, generalno su svi postali hejteri, svi sve znaju, ajde, mislim, mi ceo život smo selektori, ali ovo je sad postalo za sve, za kuvanje, za prenose, za jahanje, za ne znam šta god. Neki stadion koji ti poseban utisak ostavio, na kom si bio da kažeš, e, ovo je top topova, ne moram više. Pa pazi, sad razmišljam. Si bio na Dragao? Ove, nisam. Nisam. Pitanje, nisam. Si bio na Dragao, vrati, Dragao, ko je da Dragao je Porto? Porto. Meni su, mislim, engleski stadioni su, stvarno obišao sam baš mnogo engleskih stadiona i ipak je Wembley nešto, znači to je planet, to nije stadion, to je grad. To novi Wembley ili? Novi Wembley, ovi, to je, mislim, stvarno nešto nevjerojatno, ali to je, znaš kako, ti kada dođeš tamo, ti dobiješ čoveka koji te provede kroz stadion, koji te dovede do tog mesta, koji te dovede do pres centra, koji ti objasni, imaš svog vodiča. Znaš ti na kom je to nivou i ti se osjećaš kao car. Ovaj, pa ište kod nas. Da. Ok, čutim. Ali ti manji stadion u Engleskoj sam išao. Znaš, to je oni koji postoje 200 godina, znaš. Tako da, mislim... Millwall i to. Pa, generalno mi je Engleska mi je tu apsolutno, mislim, bio sam na dosta stadiona u Evropi, ali Engleska i ti njihovi stadioni su mi neka posljedna priča. Da, futbol, da, tačno futbol. Kažeš... Kole i ja smo radili serijal jedan Football is Great, pre jedno 5 godina, nas dvojica bukvalno sami smo odradili ceo posao, išli smo po raznoraznim selcima i gradovima i selima u Engleskoj i pravili interesantne priče o engleskom futbolu. I tu smo našli neverovatne stvari i ovi zagriženi, ovi vidiš, fanovi... Vidiš, nisam znao i možete pogledati negdje. Imaš na YouTube, imaš Football is Great, tako se zove serijal od 7 epizoda, ako se ne varam, imaju 25-30 minuta i oni zagriženi fanovi engleskog futbala mi stalno pišu kako im je to kultna emisija, jer tu stvarno smo iskopali neke nestane pričice, tipa West Auckland, prvi prvak sveta klubski u futbalu, 1907. godine, znaš, i tako dalje, kako je došlo do toga, i bili smo recimo u tom selu i bili smo u tom klubu gde je, mislim da ne pričam, to je, znaš ti kakav je film pratio sve to, i generalno, znaš, ta njihova fascinacija futbolom i ta tradicija koju imaju, to je zaista nešto što je potpuno... Definitivno se skida kapa njima, mi se palimo da smo nešto tu, a u stvari smo, eto, reprezentaciju ne možda ispratimo kako treba, da nas dođe 1000 ljudi na stadion, sramota me tu, bare mene. Pitajte ljudi, šta misliš o Milojku Pantiću? Pa šta znam? Jesi imao neki uzor? Nisam imao uzora zato što, znaš, ja kad sam bio klinac, nisam imao neke, mislim, kad smo bili klinci. Da. Ma gotovo sad. To je posto highlight. Nismo imali toliko prilike da gledamo, znaš i sam, bila jedna utakmica nedeljno, eventualno dve utakmice nedeljno i to smo gledali i nisam imao uzora da kažem, jer tad nisam ni znao da ću da se bavim tim poslom. Znaš, to je... a sad o Milojku Pantiću, šta mislim konkretno, on će ostati upamćen kao čovek koji je izneo nekoliko antologijskih rečenica, o kojoj su neke bile ono potpuno šašave, da to tako da nazovem. Ali generalno nekako, znaš, mislim, nije to taj stil komentarisanja koji ja mislim da je, znaš, onaj pravi. To je nekada bilo... Ta ekipa Milojko, Zvonko, znaš, Mihajlovski jeste, pokojni Duško Korać, on je bio car, on je bio enciklopedija, nažalost i pokojni Srđan Knežević, koji je imao ono tragedije i tako dalje. Bilo to naravno jako dobri komentator, ali kako bi ti rekao, u svo poštovanje prema kolegama, oni su bili prvi i jedini. I sve što oni kažu u to vreme, bilo je to, jer tada nisi imao internet, tada nisi mogao da proveriš bilo šta. On ti kaže, može da lupi najstrašnije i ti onda sutra ideš i pričaš ono što je on rekao, to je najveća glupost koja ikada izrečena naša. Ima, ja mislim da je čak na YouTube-u, ja volim da pogledam te stare neke, ja ne znam ko je, da li je to bio Zvonko ili nešto, evo ovih Bugara ima pun
Da. Kaže, da, kolega, u programu ste, kao što rekao, Bugara ima mnogo. Znaš, meni su to idealne. Da li to može se desi sada? Takav neki... Može, može. Ja stalno pričam ovim mlađim kolegama, kad je mikrofon ispred vas, znači nemojte nikada da izgovarate ružne reči, jer nikada se ne zna ova sprava đavola kad će ipak da se upali, znaš, ili neko da pritisne neko dugme. Namerno, nešto, slučajno, da, namerno, totalno je nebitno. Dešava se i dan danas, jako često odlazi ovaj program svašta. Da se vratimo malo na ono pitanje što smo ti mi spremili, koliko je trajao tvoj najduži radni dan? Da si morao, to je neki tenis, pretpostavljam. Pa da, misliš baš ono za mikrofon? Za mikrofon, da. Sad sam skoro radio, sad kada je bio Davis Cup, sam sve ukupno radio, 3 meča sam radio jedan za drugim, to je trajalo nekih 8 sati. Sa pauzama između mečeva, između, znači 2 pauze po 25 minuta. Pa si stigao sve za tih 25 minuta ukupno? Znaš, da li je moguće? Šta da ti kažem? Dobro, šta je ono od čega nikada ne odstupaš kada je posao u pitanju? Ovo ti je dobro pitanje, ali je kompleksno dosta. Ti ga odkompleksiraj. Imam rituale što se tiče pripreme, znači od toga se zaista pokušam da nikada ne odstupim, jer to je ono što mi daje sigurnost i mir, znaš, čak i ako ne treba. To je malo i ono, obsesivno-kompulsivni moment, znaš, ovi koji imam. A sad u samom poslu, to je za mikrofonom, nemam neke baš onako šablone koje obavezno moram da ispoštim. Dobro. Mislim, kompleksno je pitanje, tako da je odgovorno mesto, moram da priznam. Da li si nekada imao uslove za rad koji nisu bili uslovi za rad? Brat, pa znaš koliko put. Pa, ne znam odakle da krenem. Pa evo, kreni od početka recimo. A ili prošaraj. Nama je sve jedno, mi samo želimo čujemo. Jedno sam u Čačku radio, bila je utakmica Borac, za RTS sam radio Borac protiv nekoga, nemam pojma ko je bio, mislim da je bilo Borac Partizan. I u Čačku su imali onako jednu kućicu iznad tribine koja je bila pretvorena u komentatorsku kabinu i tu je bilo moj stolica i kao kamera i počne Armagedon. Znači takav pljusak. Divno. I naravno vetar koji nosi to sve na nas. I gledalci koji se skrivaju u kabinu, koji dolaze kod mene, beže od kiše. I ja ne mogu da sedim više, ja stojim, zato što je prepuna kabina. I ja stojim onako, bukvalno kao sardine stojimo, i ja držim papire sve vreme i to je bio moj komentar te fudbalske utakmice. Jedan sam na stadionu Partizana. Nemoguće. Komentarisao. Uđi i... kole, slobodno. Dođi kome. Evo ga, rock'n'roll. I na stadionu zvolako slušalice kao sada. I ne čujem, ali vidim da se nešto dešava, osetim, znaš, i okrene se, a iza mene tuča. I dva lika se nabadaju najstrašnije. Ali to je bukvalno na 3 metra iza mene, mislim, jer ovi, ma kakvi 3 metra, na 2 metra, i sad Trivke, čuveni organizator na RTS-u, kao stane, a znaš kakav je ovakav, stane iza mene kao da me zaštiti, ako neko padne na mene, da ja ne nastavim. Da, ti nastaviš, da. I ja sada komentarišem, iza mene haos se odvija i samo čekam da neko ne leti, da dobije nešto u potiljak. Da, zanimljivo, baš na stadionu Partizana. Na stadionu Zvezde se ništa ne dešava. Kaže šta, dobro, da. Gde je sad Snežana Ninić, gde si kole? Sad ćemo i kole te dok sad malo, ima kamera ovde. Sad ima kamera ovde. Divan Nebojša Višković, kako iznenađenje je. Veliki pozdrav, omiljeni glas među komentatorima. Uglavnom su takve poruke i od žena. Hvala. Što je dosta dobro. Okej. Okay. Uslovi, prešli smo i to, malo ćemo još da pa onda na reklame i da se popije još jedna kafa. Da li postoji razlika između prenosa fudbalskih utakmica koji su u grupi i onih finalnih? Meni je to zanimljivo pitanje, je poslao neki Dragan. Verovatno Dragan misli na recimo evropsko prvenstvo. Yes, sada, da, na pa ne, apsolutno ne postoji nikakve razlike. Sa tim što ima tu sad jedan, to je možda malo zanimljivo i ljudima će biti interesantno, za one najvažnije stvari, za najvažnije događaje, zapravo potrebna najmanja priprema, jer tada je ljudima potrebno najmanje informacija, tada ima toliko emocija, tada ima toliko strasti i želje i onoga što gledaš, gde ti apsolutno ne treba da ti u tom trenutku kažeš da je on u toj sezoni dobio 4 žuta kartona. Dobro, da. Ili tako nešto, tako da bukvalno za najvažnije događaje samo si tu da budeš ispomoć gledalcima
da oni prođu sa što većim uživanjem kroz taj prenos. Slažem se, ali gledaj sad, ne znam koliko puta mi se desilo, ne na sport klubu, uopšte negde gledam i fali mi komentator, bez obzira što puca utakmica, fali mi. Mislim, fali svima, znaš, nije mi to ovaj... Ne, glas treba da bude tu, glas da stoji, nego samo ti kažem, za najvažnije mečeve treba da budeš što umereniji, da te što manje nema. Zapravo, na neki način kao i sudija. Znači da gledalac, evo, znaš da sam tu, ali me zapravo i ne primećuješ. Ali ti pomažem i potreban sam ti. Da, mudro zboriš više, ja... ok, rekao si za stadione... Brate, znači ne da ti... Rekao si za stadione da je Engleska ono totalno cool. Čiji fudbal najviše voliš i zbog čega? Pa ništa, engleski isto. Pa pričali smo o tome, na šta ta... To što oni imaju, ta, ali tamo bukvalno fudbal nije, to nije sport, tamo je to kult, to je način života. Kako to ljudi doživljavaju? Evo ti jedna scena sa kumom. U Sheffieldu smo, na Bramall Lane-u. A to je više spomenik nego stadion, bukvalno. On stoji 200 godina tamo na isto mesto. Tada je Sheffield United igrao Championship, dakle drugu ligu. I mi ulazimo unutra, u press center, ima dvoje ljudi, ja vidim kafu tamo, znaš, ono stoji sa strane. I sad prilazim da sipam kafu i skače na mene matorac. Ne. Rekao, šta sam sad uradio, i hoću samo kafu da popijem, brate. Ne, dozvolite meni. On je tu čovek koji radi 40 godina i sipa kafu. Butler na stadionu. Ne znam koja generacija Sheffieldovih navijača. Nije propustio ni jednu utakmicu. Ima čovek 70 i nešto godina. I za njega je najveća čast što može da radi na stadionu i da bude na usluzi novinarima. I kada je vidio da ću ja sam sebi da sipam, on bi to doživio kao harakiri bi izvršio sebi. Pa za koja priča, ne da se oduševio i ne ježio. Ali to je ta njihova strast koja se proteže na sve nivoje. Da, ono što možemo da vidimo na tim stadionima, poslijemo o tenisu, moramo ljudi malo pustiti fudbala, znači ne samo fudbal. Inače, Viško, car, mislim, šta reći. A ne čitaš one Viško Pederi to? Ne, nema nijedan, i znam da nisi. nema ni ja ni znam da nisi. Slušaj, nikad se ne znam. Okay. Kaže ovako, pozdrav za Viška cara. Samo jedna mala zamerka. Uvek kad neki igrač igra meč života protiv Đokovića, on kaže kako Đole ne igra svoj najbolji tenis. Pa znaš šta, ali to na neki način jeste. Jer kada Novak igra najbolji tenis, niko ne može da ga dobije. Pa to jeste. Kapiraš, znači to je prosto. To je logično. To je mora se vratimo sad da ispoštujemo za fudbal, pa ima ovde fanova za tenis. Primećujemo da je to porodična tradicija tamo u Engleskoj, recimo na tim fudbalskim stadionima, baba, deda, unuk, ćale, keva, svi su da, i svi pevaju pesme. Ma da, to ti, da postoji ta kultura navijenja i dalje. I sećaš se, ja se stalno vraćam na to kao kad smo ti ja bili mladi. Treba, zašto je bilo lepše. Bilo lepše. Možda nije bilo bolje, ali bilo lepše. Sjeću se kako smo mi skandirali futbalerima tada, kako je svaki futbaler imao neku svoju pesmicu. Jest. To se izgubilo. We love you, Bajro, vidu. Svašta je bilo. To se izgubilo, ima već više decine kako to zapravo ne postoji. Da se skandira futbalerima. Ali u Engleskoj to i dalje, za svakog igrača oni imaju neke svoje pesmice. Svaka im čast, bukvalno svaka čast. Na kom teniskom turniru najviše voliš da radiš? Tam na Wimbledonu. Na Wimbledonu. Što sam ga... Stvarno trava tako dobro. Da. Što sam ga stvarno toliko sam već puta bio tamo i da se očinam kog od kuće maltene ja, što ipak naš tata svih turnira i nema dalje. E, vidiš sad, ovo je zanimljivo pitanje. Da li te ljudi više vezuju za tenis iako prenosiš i fudbal? Ili te više vezuju za fudbal iako prenosiš i tenis? Pa ne znam, to mi ti kaži. Ja te vezujem kao sportskog komentatora koji može raditi sve. Da, ja sam zapravo, znaš, ne postoji jedno od ta dva sporta koji mi je prvi krenuo. Manje više sam krenuo u isto vreme i sa fudbalom i sa tenisom. Kao što su konstatovali, nemam pojma šta sam prvo radio i koji je sport bio i koji događaj. To je najiskreniji odgovor koji smo dobili. Pa ne znam, stvarno. Ali i onda još me neko pita kao koliko si prenosa uradio do sada u životu. To je komentara. Ne da nemam pojma. Nikad nisi vodio, ili ima neko da vodi? Ima, to ti kažem. Ima i za čovjek dolazi i kaže, danas sam uradio, ne znam, 2000 prenos, kao častim. Brate, šta ti je? Pa gde znam koji sam uradio, nemam pojma. Znam samo da se izvini, znam da sam, jer to sam izvukao kad mi Novak bio relativno skoro gost u podcastu, izvukao sam koliko sam njegovih mečeva radio
i došao sam do broja nekih valjda 600, samo Đokovićevih mečeva. Barat. Da. Pa sad vidite. A ne igram svaki dan, znaš, o tome se radi. Ok, pričat ćemo i za Novaka malo i vaš odnos i Kole, ovaj snimatelj, i kako, sad, jedno, a meni zanimljivo pitanje. Koliko kada dođeš kući posle nekog dugog posla, evo, stiže nam deca za paketiće, pa smo srećni, pogledaj, devojčice, doći kasnije. Dođeš kući, ima neki važan meč ili bitan meč za Srbiju, da li imaš ono koje ja ne mogu? Ili odgledaš i to? I da li neke svoje kolege komentarišeš sam u sebi, ono, kao vidi ga, brate, da izvuče ovo? Da, mislim, prvo da. Ko mehaničar je ono, ko ti ovo radio? Pa ima toga definitivno. Slušaj, moraš da se nekako porediš, znaš, i nesvesno ti dolazi do glave šta bi ti rekao u tom trenutku. Sa tim što se ne opterećujem time, naravno. Mislim, samo prosto pomislim, ok, ovo možda nije trebalo da kažeš, ili ovo si strava rekao, znaš. Da, ali imaš svoje kritičare, i ko ti je najveći kritičar? Pa ne znam, nemam sad nekog da mi, nemam. Sin, jel ti govori nešto? Ne, ništa. Boli govori. Uši ga bole, da, to je tako. Koliko ima on? Pa sad će 18. Pa da, to je ta generacija, da, to je. Uši ga bole, tu nema šta. Odnosno na marketing, malo muzike, vesti i vraćamo se u Lidl Super jutro. Nebojša Višković, gost, i sve pohvale za gosta, hvala. Mislim, setili smo se i mi da postoji. Kaže, pozdrav za vrhunskog gosta. Uzeo sam paket za Premier ligu preko nekog inostranog streaming servisa samo za utakmice koje prenosi gospodin Višković. To samo pokazuje kvalitet njegovog posla. Također, pozdrav za grobara brata Popa. Potpuno se slažem za fudbal i sve oko njega na ostrvu. Samo jedna stvar kao poređenje. Kada su nam u goste dolazili prijatelji Anis Abraham, legendarni vođa Cardiff City Soul Crew i njegovih prijatelja Beogradski derbi, Ani, čovjek koji ima preko 40 godina sezonsku propusnicu za utakmice Cardiffa, da, brate, i koji je bio na preko 350 stadiona širom sveta, kaže da nikada nije video takvu atmosferu kao na našem derbi. To stoji. Englezi su pravili emisiju o našim, ne samo da. Englezi, Italijani, Brazilci, o derbiju i o atmosferi. Samo o igri nisu. Tu nema šta se pravi, tu nema šta se gleda. Bio je onaj lik, ne znam kako se zove, što igra u onom filmu Football Factory. Football Factory, da. Da, on. To sam gledao i da, mnogo je bilo tih reportaže. To što je čovjek rekao, apsolutno stoji. Atmosfera na derbiju ne može, zapravo nijedna atmosfera na bilo kom engleskom stadionu, a naravno još je konkretno pričamo o engleskom, ne može da se prinese derbiju. Jer tamo je sasvim drugačiji stil navijanja. Dakle, ovo što pričamo, to je samo doživljavanje fudbala kao tako. Da, jasno, da. Ali sama atmosfera, znaš kako oni navijaju? Oni krenu da pevaju i ceo stadion peva 30 sekundi. I onda se čuti. I onda je to to. I onda je to to. I onda opet neko krene pesmu i onda opet krene pesma. Na Selhurst Parku, recimo, Crystal Palace, oni pevaju non stop. Oni imaju neki fazon da pevaju non stop, ali oni su po tome baš... Pevaš. Pa jeste, ali eto, prosto zato Palace-ovi navijači nisu klasični engleski navijači, nego imaju više ovaj naš kontinentalni fazon. Da, dobro, da, i oni, mislim, njima ispod nivoa verovatno skinu neke naše, ali naš derbi definitivno, što se tiče atmosfere, nešto najlepše. Ja moram te kažem, da, mi kao Super FM radimo atipičan prenos derbi. Ja i moj kum, on je cigan i jasta grobar, kao dva, ono, znači, nemamo taj šlif vaš, ali umemo da prenesemo. I jako smo ono, nama je dozvoljeno da budemo takvi, znaš. Dobro, vi radite kao dva drugara koji gledaju tekmu. Dva drugara koji gledaju tekmu, jeste, znaš. Kad je ušao Lola Smiljanić, ja sam rekao, ljudi, ja sam posljednji put vidio Lola Smiljanić i ulazi na splav, znaš. Znači, to su nam neki komentari. I jako bi voleli, mi smo se jedan put i trudili da budemo ti, ne znam, Gojko, ne, to ne ide, ne može, za to moraš da budeš rođen. E, ono što ste joj kažem, radili smo tri derbija bez publike. Očaj, jedan živio igre, od atmosfere, od duhova. E, onda se pojavio derbi koji je bio pušten, to je bio na stadionu Partizana. Mi smo posle preslušavali naš derbi. Energija tada i ovo kad je bilo prazno, je bilo, opet igra bila... Nema veze. Ne, ali nema veze. Ali pun stadion, ta pesma, s jedne s druge strane, nešto, taj huk s tribine, to je fenomenalno. Za razliku gde dolaziš tenis, da sve bude, mora da bude... Pa dobro, ali u toku samog poena, znaš, između... Pa ne verujem, tamo nema pesme. Dobro, da, nema pesme. Uvijek sam teo, znaš što sam teo da radim, i to ću možda jednom da organizujem. Teo sam napravim ovaj fazon,
da im igraju teniseri pravi, ali sa punim tribinama i sa navijenjem i sa bakljama i sa svim živim bubnjevi. Da li bi oni mogli? Pa baš da vidim kako bi se snašli u toj situaciji, znaš, i kako bi jako to išlo. Zanimljiva ideja, majke. Pa mislim prosto da vidimo, znaš, skoro me neko pitao kao zašto u tenisu mora ta tišina. Pa je. E, stvarno zašto u tenisu mora ta tišina? Specifičan je sport, mislim, ajde okej, sa te strane što je individualni i što ima toliko tih mrtvih perioda kada ti zaista je potrebna koncentracija. Ali kao sa druge strane, zašto onda u boksu nije potpuno tišina? U boksu treba koncentracija da izbjegneš udarac. Tako je, tako je. Ovaj, prosto tenis je takav sport. Znači, sama suština, filozofija sporta ne trpi histeriju i ne trpi vulgarnost. Tako da ti kažem drugačije. Ja, ne, okay. To je nešto što je utemeljeno u korenima tog sporta. Znači, tenis je dobio ime, navodno po tome što je na francuskim dvorovima, kad se neko spremao da servira, u tom trenutku je uzviknuo tene, što znači pažnja. Aha, i kad, kaže, kad kažeš tene, e onda svi kao stanu, pažnja i kao kreće igra. I onda su posle Englezi iz toga tene izvukli tenis, tako je navodno tenis dobio igrali. Znači eto, od samog starta je krenulo kao pažnja, tišina, molim, igra se. Ali uglavnom smo uspeli mi Hrvati da na Australijom Openu ono, osvetlamo obraz navijača. Da sve to, sve to ovaj padne u vodu kad kao, tuče i tako dalje. Neverovatne stvari. E sad pazi ovaj, da, taj tenis i ta mirnoća i može da traje dosta dugo jedan meč. Đoković je neki najduži igrao, a da si ti prenosio. Ja mislim da je bio 5 sati nešto protiv Bagdatisa na Wimbledonu, recimo, to mi nešto u glavi. Možda je bilo neki duži, znaš, ali to mi je ostalo sećanju, baš zato što si me pitao ono ranije, jer sam posle tog meča, onako, bukvalno sam se samo, znaš... Da, nije ti ni do čega posla, ni da pričaš, ni... Ništa, potpuno sam ispražnjen bio posle tog meča, koliko je to zapravo ono, izvuklo iz mene snage i fizički mental. Samo te pitam nešto, jedno lično pitanje, shvataju to kući? Srećom, da. Da, meni žena novinarka bivša, znaš, tako da ona je to priči i ovi, hvala Bogu, povukla je taj fazon, tako da me kapira potpuno. Ja opet moram se vratiti na fudbal, takva pitanja stižu, kao nećemo te pitati za koga navijaš, znam da si Ganci i sve okej, okay, i poštujem to, a poštujem naravno kao što ti poštuješ mene. Mislim. Apsolutno. Apsolutno. I ja mislim da je, pazi, ja mislim, okej, okay, ti si sad to rekao, svako kome zna. Ja i dalje nikad neću reći javno za koga navijam, to mi je neki fazon koji prosto eto, držim već jako dugo, nema veze. Ali zašto? Mislim, ne, okej, okay, poštujem, ali zašto kritiš, šta? Znaš, to je to, bre, brate, ali ti si dokazao da si totalno ispravan, ne, realan. Ja sam radio derbi, znaš, pa posle derbija niko nije znao za koga. Ja i dan danas... To sam teo da kažem. I dan danas ja mislim da postoji na nekim sajtovima, kod oba kluba postoji na sajtovima ti neki ono, polovi, nemam pojma, gde piše da navijem za taj klub, znaš, mislim. Jasno, sve. Ali što hoću da ti kažem, meni je strava to što si rekao, ti poštuješ mene, a tebe apsolutno, brate, i obožavam što postojiš. Jer zamisli da živimo u gradu gde svi navijamo za jedan klub i svi ono, se radujemo i svi plačemo u istom trenutku, da nema ovoga. Nije to to, da nema bockanja, da nema... Bravo za gosta, jel se desilo da pusti suzu u nekom Đokovićevom meču dok je komentarisao, ili ono tipa dodela titule, da ti je toliko drago da si... Mislim, u principu, mi te vezujemo, morate, znaš, da stavim sad iz ugla nekog gledalca koji je gledao, mi te vezujemo za to da si, kao i ti, doprineo tome, znaš, to je to vezivanje, kao Gojka za reprezentaciju tebe, za... Da, to mi je jako drago, hvala ti, to mi je jako drago, to, mislim, to često čujem kao, kada vide, ne znam, neki meč i kao tvoj glas, e, kao to je, ali... Moram to da ti, jeste to. Ali moram da budem iskren, ja sam imao sreće, zato što ja sam bio... U tom trenutku kada je počinjalo, rekao sam kako je sport klub krenuo sa prenosima mečeva, eto prosto i na RTS-u bio sam tu, meni je zapao taj sport i ja sam od početaka uspeha bio tu, svedok. Tako da sam jednostavno bio taj, nisam se izborio za nešto. Da, dobro, da. Nego sam imao sreću da budem taj, e sad, opet sa druge strane imao sreću. Ja sam, brate, pratio tenis 90-i neke kada su me zajebavali košarkaši, odbojkaši, koji je najbolji sport, najbolji tenista, znaš, koji je 400 neki, tu je sport kao strava, znaš, u sportskom žurnalu Antarfile ovakav je bio, znači tenis je imao ali bukvalno jedan prostor pas, kao okay. Danas mačevanje, ne preterujem, bukvalno kao mačevanje danas. I ja sam ostao dosledan tenisu i dalje sam ga voleo, pratio i tako dalje i
Eto. I onda se Jelena, Ana, počelo. Novak pojavili, krenuli da šiju tamo. Da, počelo je. Da, sad i kad se rekao Anu, nikad nisam pustio suzu zbog Novaka, ali kada je Ana osvojila Roland Garros i posle toga na Roland Garrosu je tradicija da se pusti himna. E, tu mi se stvarno steglo grlo, brat. Dobro, da, stigne emocija, mora, mislim, ponosan si, verovatno. To je stvarno bilo, znaš, to je bilo 2008. Konačno počinjemo da se osjećamo normalno, znaš, ono, posle svih tih godina gluposti i šikaniranja i odvratnosti svih živih, odjednom, znaš, ja sam putao po tim turnirima kada sam, znaš, dok smo bili na totalnom dnu svega. I ja sam se sa ljudima tuko zato što su me zajebavali, zato što kao Srbije i tako dalje, imao sam strašne situacije. I onda jednom kao ja počinjem da pričam srpski ponosno i da se hvalim i stavljam na kabinu srpsku zastavu, znaš, i ono, ljudi prolazi i daju mi palčeve kao svaka čast, odjednom se oči drugačije, znaš, i Jana osvita Roland Garros i krene himna i to mi nekako bio kao, brate, to je kraj. To je to, znači, da. Konačno. A imao si, dakle, bilo je to da su nas ono ni podaštavali? U Njujorku sam imao, znaš, kako je scena, teo sam da kolem je spričavao da ne obim čoveka. Znaš, kad je kao nešto, odakle, Srbija, kao, naš, vi ste, znaš, prvo ne znam ni ko predrasude, da, totalno. Da, jezive, znaš, tako da to udara malo, imao sam i ono čuveno mešanje Srbije i Sibir, znaš. Da, to mi je, da, ja sam to jedan podoživao i to u Grčkoj, pa kao, vrate, čekati, objasnim neke stvari. Reci mi, da li misliš da ovo sad, evo, Novak Australijan, antivakser, ne antivakser, da li u stvari to politička igra tamo nekih ljudi da im je dosadilo, da je Novak prvi, da ne može niko ništa nam uradi, da pokušavaju na taj način da ga... Ne, to nema veze sa Novakom. Ne, oni su, mislim, znaš kako, nama je super kada čujemo da se neko raspada, Australijanci se raspadaju, oni yes! One posle, da, yes! Da, to je to. Ili ko ova glupa što je bila sad u EFI s ovim žebanjem. Apsolutno, da, strava, to nije samo kod nas. Tako je. Australijanci već toliko dugo vremena govore jednu priču. Posle dva dana ta priča potpuno pada u vodu i kreću sa novom pričom. Imaš premijera Viktorije, tog Andrewsa, imaš ministar sporta, tog Pakolu, imaš direktora turnira, tog Tajlija, si bukvalno kao priča o dečaku i Vuku. Šta god oni kažu, to apsolutno nemoj da uzimaš za ozbiljno. Poslednja informacija pre 10 dana je bila da samo vakcinisani mogu da igraju, apsolutno ne postoji način bilo ko drugi. Dva dana kasnije, ne može, samo medicinsko izuzeće treba se traži, kao može. Znaš, tako da oni zaista, ne znam, okej, imaju probleme, znaš, Melbourne gde je Viktorija, država. Da. Imaju sasvim drugačije zakone nego neke druge ove države. Tako da ne znaju prosto i oni sami ne znaju u stvari šta da rade i nevjerovatno se ne znaju. Nemaju ni krizni štab, brad. Nevjerovatno. Da se to dešava, kaže, sport u kome nema faula nije sport, kaže jedan Paja. Jutro ekipa sve pohvale za gosta i za domaćina. Zašto Englezi ne vole Đokovića? Ili je to samo medijska patka, takozvana? Pozdrav iz Banja Luke. Opa, idemo Banja Luke. Banja Luku. Znaš šta, mislim, da, nije da toliko ne vole Đokovića koliko vole Federera. Oni su prosto za Federerom potpuno zapili. Ali to sad otvara malo dublje priče. Znaš, dublju analizu zašto je zapravo stav svih prema Novaku takav kakav jeste. Jedan od tih stavova je, zapravo jedan od razloga je da se Novak pojavio kada si već imao dva nevjerovatno kvalitetne igrača. Imao si Federer i Nadala, koji su pokupili ne samo trofeje za sebe, nego su podelili navijače. I odjednom dolazi treći. Za koga sada navijamo? To im je što kao? Ne samo to, nego uopšte, znaš, kao, znaš, ti si zamisli sada žurku, znaš, nas dvojica smo na žurci i sve ribe su naše, znaš, i dolazi treći koji je najbolji frajer i sve pokupi i mi kao šta sad je, znaš. Sad ćemo ti ja, brat. Da. I onda, znaš, sve... To si ti pričao, verovatno, za onu žurku ili... Kad smo crno-beli televizor. Crno-beli televizor. Dobro, da, mi moramo na malo reklama, vraćamo se vrlo brzo u Lidl Super Jutro, Nebojša Višković, imamo što ga pitamo, ja ga pitao ništa sa spiska, nisam i grize me savest, ali dobro, kad već vi pitate i u moje ime. Dame i gospodo, Nebojša Višković, mnogo dece dolazi, kaže, dajte Viška svakog jutra budu super uz Popa i Viška, sportsko pretresanje tema, pa da, jeste. Može, samo da ga se plati ozbiljno. To sam teo kažem, a ja para nešto nemam, ide nova godina. Kaže, pitaj gosta za dežurnog Novakovog pljuvača Rotenberga, Amerikanca koji ga cepa gde god stigne.
A iskompleksirani mali Amerikanac guzati, ima metar i žilet i ne ozbiljno. Ja volim ovaj ovako objašnjavanje. To nije novinar. Znaš, to je čovjek koji živi i koji... Hater. Da, zapravo on je neki freelancer, radi za New York Times najviše, ali zapravo njemu je svrha postojanja da pravi intrige. Aha, znači. I nije on toliko protiv Novaka, on jeste hejter generalno, ali najviše napada Novaka zato što, eto, prosto kapira da će to najviše da mu donese, znaš, onoga što da, treba. Da, odredno najjačeg, pa kao, tako to je to, vidi ga ovaj mali, dobro. Inače, nebitan lik, znaš, potpuno ne treba da se uopšte sa njim Zverevo šta radi sada, znaš, to je jezivo. A znači, ne kači on samo, više, ne, nisam ne, ja nešto ne, u toku. Ne, kači on sve živo, on je, zbog njega jedan moj kolega dobio otkaz i to sam malo duže priča, pa neće sada krenem, dobio otkaz i dobio srčku sa ESPN-a. Zbog njegovog tvita jednog koji je objavio, tako da je čovjek bukvalno opasan i poživa. A toliko je bezobrazan. Ja, jezivo bezobrazan. I nadam se da će da najebe, izvinjam se zbog rečnika, ali baš to da bude, zato što sad, ako se ispostavi da su ove optužbe protiv Zvereva lažne, morat će da trpi konsekvencije. Jer je on taj koji je lansirao sve te priče. Dobro, ali zaštićen, pretpostavljam, New York Times i... Pa mislim, ima leđa, naravno, ima finansijski potkovan koliko god treba, na što god treba, ali ako bude se ustanovilo da je konkretno u ovoj situaciji bio jako loš, onda mislim ne može niko da ga spasi. Zanimljivo. Sad se opet vraćam na neke fudbalske teme. Kako komentarišeš Ligu konferencija, Ligu Evrope u kojima stakmiče Partizan i Crvena zvezda, šta misliš o grupama, ali i o njihovoj igri do sada i koliko si u onom fazonu s koeficijent za srpski futbol? Pa znaš šta, super je, zato što, mislim, nevjerovatno, ali Srbije će imati vjerovatno dva predstavnika Ligi šampiona. Zamisli to. To je nevjerovatno. To da ako se ne raspadne u... Da. Znači, jedan direktno, drugi igra kvalifikacije. Mislim, ako se desi da budu dva u Ligi šampiona, jel to niko mogao da zamisli? Mislim, da, to je, pa opet kažem, taj uspeh u futbolu, da li je klubski ili reprezentativni, nam je nešto po meni najsvetije, znaš, ne znaš, života mi, deca pa kao futbol. Pa, tome se radi. Nema šta, često se potegne ta priča kao zašto futbol i zašto ostali veliki sportisti ne dobijaju pažnju kako treba. Evo imaš sada ovog Đuđa Matića koji je dečko oborio Phelpsov rekord, za njega niko nije čuo. To je objavljeno u nekoliko medija, bukvalno. Dakle, nova plivačka senzacija naša i dalje niko ne zna ko je čovek. A zašto to? Šta je problem? Pa zato što, mislim, to je ono čemu pričamo. Zapravo ono što si rekao malo čas. Futbol je, brate, to. Da, futbol. Nije futbol bez razloga najpopularnija igra na svetu, ubedljivo. I jednostavno izaziva ona nešto iz tebe što je najviše želišta. Slažem se, ali mi smo mala zemlja i takve neke stvari bi stvarno na sva usta. To je tačno. I to zaista umjesto da kujemo u zvezde, ali znaš kako, to su stvari koje su karakteristične za siromašne zemlje. Bogate zemlje i tekako svoje velike sportiste u svim sportovima znaju da cene. Ti kad odeš u sedište Francuskog olimpijskog komiteta, tebi nisu na ovim posterima velikim njihovi fudbaleri, košarkaši, nego njihovi džudisti. Znaš, velika uređena zemlja, decentralizovana, što je najvažnije. Vidi, sad mora se vratiti opet na tenis. Tvoje neko mišljenje o Federeru, Nadalu, Zverevu, Medvedevu, Putinu? O kome? dobri momci, dobri tenisi. Da li si ih upoznao onako... Jesam, sa Federerom sam imao više intervjua i ne sam intervjua, nego čak i ovako brate, nekih... Znači, nekih... znaš ti koja si ti glava? Roger i ja. O, majke mi ti kažem, brate, baš je čast biti ovdje. Imali smo, sa tobom. Ne znam. Imali smo čak i priliku ovako da časkamo, mislim, prosto čovjek zna ko sam, znaš, kao javimo se i sve ok. Divno. Ali da skratim, mislim, postoji si predugo pitanje, samo da skratim... Ovo sada doba u kome se nalazimo, kada je tenis u pitanju, je nešto što se više nikada neće desiti. Dakle, imamo... Zašto? Zato što imamo privilegiju da živimo u doba najkvalitetnijih tenisera ikada. I ovakav kvalitet, ovakva koncentracija, ovakvi tenisera, i ne samo u smislu kvaliteta, nego i harizme i svega ostaloga, više nikada neće da se desi. Ovo što su radila ova trojica, dakle Novak, Federer i Nadal, oni su prešli igricu. Oni imaju... To, oni kad igra između sebe, to je neki sasvim drugi sport. E onda posle dođu ovi ostali i ti vidiš da to prosto nije to. I neko će
njih zameniti. Neko će doći na prvo, drugo i treće mjesto na svetu, ali to više neće biti u neko dogledno vreme, neće više biti na ovakvom nivou kao što je sad. U bilo kom smislu. Dobro, šta? Ti sad imaš Andy Murraya, recimo, koji je osvojio 3 Grand Slema i koji bi da je živeo 20 godina ranije, uzeo bi sve. Ali su mu ova trojica upropastila karijeru. Zato što, eto, prosto imaju tu nesreću. I još bolji primjer Vavrinka, koji isto ima 3 Grand Slema. Ako ga niko ne pominje u ovoj naš priči kad su najbolji igrači, 3 Grand Slema ima čovjek. Samo Wimbledon je svoj u životu, sve ostalo je svojio. I nikoga ne pominje zato što, eto, imaš ove ludake koji su ono potpuno vazirati. Jel imaju oni predstav kad se povuku? Pa za 7-8 godina. Ono, šalim se, mislim da je što se tiče Federera to. Još će igrati naravno nešto izgleda ove godine, ali mi ne bi se iznadio samo ako jedno dan objavi drugari da spušten zavesu. Nadal naravno još recimo godinu ili dve, a Novak može igrati 3-4 godine sigurno. Izuzetno glupo pitanje je da li ćeš gledati film sa Will Smithom? Neću zato što ja ne volim te romansirane biografske priče, znaš. Prosto to mi je dosadno, najiskrenije. Okej, ne, pitali ljudi, mislim, kao tenis je, ti povezan si sa tenisom, ti ko si ga izmislio, tako sad ponošamo. Bila je premijera sad skoro i dobio sam pozivnicu i nisam mogao da odem do duše zato što sam imao obaveze, ali mislim sad ja kažem neću. Mislim, verovatno ću u jednom trenutku da ogledam, ali nije sad kao, žurim da gledam film. Da, moram te pitam sad, pa ću da se vratim na filmove, pošto ovo ćemo da šta Višković gleda, šta sluša, kako slobodno vreme. Da li si se susretao sa roditeljima koji forsiraju svoju decu za tenis? I ono, možda te negde cimaju za neki savjet da ga upoznaš sa Novakom ili da... Da li imaš taj neki pritisak? Ne, mislim, okej, ima toga naravno, ali... Ne u nekoj sada meri da može da mi bude neki problem. Ali generalno teniski roditelji su jako specifične sorte, znaš. Jesi bio na utakmici dece fudbalske? Ali drugačije, drugačije potpuno. Znači, fudbalski roditelji su više siledžijski nastrojeni. Aha. A ovi su psihopate. Mislio sam totalno nešto drugo će kažeš, ali jesi me iznenadio. Ali jedni drugi su ludaci. Da, 100%, da. Mislim, ja sam fudbalski roditelj. Pa znam, i verovatno si prisustvovao tučama roditelja. Pa, imao sam 2 godine zabrane. Da dođe na dečju utakmicu. To ti kažem. Ali to je ono o čemu pričamo. To je ono što fudbal izvuče iz tebe, znaš. A teniski roditelji su drugačiji i oni, nažalost, maltretiraju psihičko i ubiju svoju decu. I nisu svesni šta je to. Znaš, ti u fudbalu imaš, hiljadu ljudi koji samo u ovoj zemlji žive u fudbalu. A u tenisu imaš 100 ljudi koji u svetu žive tenis. Da. I ti sad vidi koliko to teško proći, a svaki roditelj misli da mu je dete Novi Đoković i to šta rade, a propadne, znači bukvalno se nažalost familije urušavaju i uništavaju zbog tih bolesnih ambicija. I to je ono što stalno pokušavam da ljudima pričam, bukvalno da nemojte samo, ok, ako već priča tenis, neka idu tim putem, ali ima toliko dobrih rešenja za dete u tenisu, za koleđe i tako dalje, ne mora da osvoji Wimbledon. Da, slažem se naravno, nego što mi smo baš ambiciozni mnogo. Yes. Mala kratka pauza, muzička i vraćamo se, ulazimo u ciljnu ravninu, malo posle još malo o tenisu, malo o fudbalu i da vidimo šta ti voliš, jedeš, da piješ, koji u stvari Nebojša Višković. Sve! E sad ovako, mi dolazimo, prošli smo, bio si tamo, možda smo teli još nešto, ne znam, vidim da ti je prijatno i neće mnogo ništa nekih informacija nebitnih nas. Tvoje slobodno vreme interesuje sad, ne da otkrivamo da, znaš, kad se kupaš, šta znam, ali kao, čime se opuštaš, brate? Nažalost, sve manje čitam i to mi jako krivo. Zbog vida ili? Mačko, ja sam stavio multifokalna je sočiva, znači kao sokovi. To je najbolja stvar koju sam u životu radio. Ja ne mogu, imam neki cilindar, tako nosim ćore, ali ovo vidim, ali malo dalje. Tu si mi nekim obrisima, ko beba sam. Ali ovo je ozbiljna priča, znaš, to je intervencija, to kad čuješ zvuči užasno, tebi sastružu tvoje zenice, najjednostavnije rečeno, i stave ti veštačka i ti, ja vidim se... Ti si kiborg u stvari. I pola čovek, pola kiborg. Ideš kroz zid. Vidim tebe golog, brate, što baš nije neki prizor, znaš. Nije, brate, nisam uspio da se sredi. To su nus pojave, za koje moram se svačao. Ne stižem da čitam mnogo, znaš, nažalost. Sada, jer za knjigu ti treba ti čistina, treba ti, znaš, ono da... Da se koncentrisam? Pa moraš, a ti sada dođeš, brate, mrtav, umoran kući, i šta sada radiš? Serije jako volim,
potpuno su mi sada primat u odnosu na filmove, zato što traju epizode 40-50 minuta i možda ogledaš jednu ili dve koliko ti prija. Ovaj, menadžer igram i dalje. Bravo. Znači i dalje. Bravo. Od da, old school priča, nema šta. Old school priča i dalje ne mogu da ne, da malte ne svako veče završim da odigram jednu utakmicu, bar, znaš, ono... Koji si tim? Šta si? E sad sam uzao ovo novim, sad ću da me mrziš, ono, potpuno, ali uzao sam Paris Saint-Germain. Da, mrzit ću, ali znaš zašto? Zašto će Vlahović da preče? Ne, nego zato što će da me traži, uzet ću ovaj, ligu, uzet ću možda Ligu šampiona i tražit će me neko iz Premier Ligi. Mm-hmm. A nije mi fora da krenem sa Premier Ligom. Da. Znaš, odmah kao neki. Izvini, i Fulham. I Fulham sam uzeo i Mitar mi kida kao u stvarnom životu. Mitar kida, ozbiljno kida. Jeste. Sad sam te pitan, spomenuo si serije, recimo. Ovaj, koju si neku poslednju odgledao da možda preporučiš? Šta gledaš? Gledaš samo blockbusterske serije? Ne, svašta gledam. Gledam i Norveška ima strašne serije sada, Island ima dobre serije, Španci, Italijani, o tome ne priča, naravno. U poslednje vreme mi se jako dopadala Afterlife, dobro. Au, kakva serija, stvarno me oduševila. Kako si došao do nje? Neko po preporuci? Neko mi je preporučio, tako. E, dobro, to, pošto očigledno ove naše serije, ovo što nude televizije... Pa znaš kako, imam Netflix, ovaj, i Netflix ima sjajne serije, i imam ovaj HBO, ono paket, i tako da sa ta dva paketa se miram. Da, miram se totalno što se tiče toga. Još neku seriju? Pa evo, sad sam Time završio, bukvalno pre par dana, kratka serija. Ovaj, mini serije, da. To. Mini serije, tri epizodice. Ovaj, ali generalno, znaš, ovaj, sad, mislim, izgorala bi mi glava. Imam, baš sam odgledao, ne znam, stotinu serija prethodnih. Filmove, pozorište? A ne, pozorište jako volim, ali eto, prosto ne stižem. Ovaj, žena moja ponekad, eto, kupi karte i onda odemo. Evo, recimo, ona sutra ide, ja ne mogu pošto ovaj radim. Ovaj, i to volim, a filmovi, kažem ti, odgledam i to i tekako. Ovaj... Neki film poslednji koji se oduševio ili gledaš ili vraćaš se na old school priče? Više old school. Ali evo, juče sam gledao Knives Out, recimo, ovaj interesantan filmić. Pa mislim, fazu na Agatha Christie malo je, ali je zebanci. A Knives Out, da, Nož u leđa, da, ozbiljno sa ovim Daniel Craigom, da, je, dobar film, je, meni si dopao, da, to je to. Da. Ako želiš, ne znam da li predstave kao predstave, ja sam otišao i odgledao sa Macom Marinkovića Kakav ti je žena, takav ti je život, ne znam da li si gledao. Čuo sam. Mi možemo da kao gostu damo dve karte da odvedeš suprugu, i to je u nedelju. Ne, 26. u 8. Akademije 28. Brate, Boxing Day. Boxing Day, da, ništa. Sljedeći put kad bude bilo, baš bi volio da ti dao. Daj mi pa da preproda me. Dajmo, na spisak ulaziš, ne možemo. Dobro, okej. Okay. To je to što se tiče toga. Muzika koju slušaš, kako se opuštaš, šta ti je, jel voliš kafanu? Volim kafanu, da, ali nisam ovaj, iz te narodne priče, znaš. Staru narodnu pesmu mogu da slušam. Ba, iako, to sam i mislio, nisam mislio. Da, iako ne znam zaista. Recimo, ja Tomu nisam gledao, znaš. Moram da ti kažem da je ozbiljno film. Mislim, film. Verujem, ali što, znaš to što kaže, nije moj cup of tea. Znaš, prosto ta priča, to me ne radi. Ne radi me, brate. Da, dobro, okej. Okay, u principu, ja sam ono, ja volim kafanu i šta znam, ali Tomu sam pogledao i bio sam sa lepšom polovinom. U nekom momentu sam... A si plakao i ti? Brate, stegao sam se, nije u redu da dvoje iz kuće plaču. Znaš, da. Zbog toga. 31. ja mislim da je na RTS-u, ako nema šta da radiš 1. januara, ne znam, je li Premier Liga 1. jeste? Jeste. Pa onda, brate, neću ni ja da gledam. 1. januara i Premier Liga i počinje ovaj ATP Cup gdje igra Srbija, tako da od 1. dana nove godine mene kreće pakao. Mi ti želimo tu novu godinu, ja se nadam da će 1. dana, ja volim da gledam tu Premier Ligu. Šta se dešava sa Manchesterom? Manchester igra baš s Arsenalom to, da. 1. januara, pazi kakav uvod u godinu, ne može ništa bolje. Sjećam se ranije, sad pričamo totalno ono opušteno, nadam se da si ti takav klinci kad smo bili. 1. januar mi je bio ozbiljno dobra, 4 skakaonice. Jel ima toga još? Ima, da, i dalje postoji, ali znaš šta meni fali? Ne. Fali mi sneg, brate, 1. januara. Nekada je bio crno-beli televizor. Izvori sneg. Bio je sneg napolju uvek 1. januara, nije bilo šanse da ne bude snega. E sad kad mi je nova godina na 15 stepeni, ja nemam uopšte, nemam taj vibe. Mislim, i zbog korone nema vibe-a, ali sneg je definitivno nešto što obeležava
novogodišnju noć. Nekada je padao taj sneg non stop. Znači, decembar krene sneg, 1. januara si imao sneg u obavezno. I bilo je struje. Struje, to, to da znaš. A, da li možemo da te očekujemo u prenosima nekih drugih sportova? Pa ne verujem, ne više. Mislim da sam, neko me skoro pitao, ja sam računao, pa ja sam došao do nekih 15 sportova koliko sam radio u karijeri ukupno, znaš. Dobro, bejzbol si prenosio. Bejzbol, pa recimo i gimnastiku sam radio, a to je, to je jako kompleksan sport. Ja sam na olimpijskim igrama komentarisao gimnastiku, rečeno mi nedelju dana pre polaska da ću raditi gimnastiku. A nikad u životu možda nisi ni gledao? U životu, brate. Jako i onda, zanimljivo. I to je jako, znaš, to je zeznuto, zato što je gimnastika na olimpijskim igrama izuzetno gledana. Naš gimnastika, ovaj, atletika, to ljudi vole da gledaju. I onda sam ja bukvalno učio taj sport nedelju dana. A ja volim da gledam gimnastiku, pogotovo posle tih novogodišnjih noći. Znaš, a, da, da, to da, mi je. Sa polom mozga. I onda pitanje za tebe, čekajte ljudi, polako. Da li Viško misli da će Newcastle da ostane u ligi? Boga mi, sve manje mislim. Sve manje. Stvarno, znaš, pitanje je koga će dovesti sad u januar. Ako uspe da dovedu nekog, ipak, znaš, ozbiljnijeg igrača, realno je, ali hoće da ti dođe, brate, i pored svih tih miliona, ako ćeš da igraš drugu ligu. Neće biti lako. Da, a Fulham ako opet uđe u prvu ligu, opet dobije 200 miliona, tako? Da, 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 naravno, to je... To, to je ozbiljan plan, ispadneš, upadneš, ispadneš, upadneš, ispadneš, upadneš, pa 600 miliona. Pa ono kad su, da, ono kad su bili prošli put, pa su najviše potrošili i ispali su, kada je Jokanović bio trener, da, ispali su iz lige. Dakle, to ti, Kinta, ti nije garancija da ćeš ti da, da ostaneš. Misliš da ne rade to smišljeno, da ispadne, upadne, ispadne, upadne? Pa, više se isplati da svaki godin igraš u Premier League u finansijskom smislu, znaš, nego da dobiješ te pare za ulazak. Dobro, zanimljivo. E sad, ne, rekao si, pa kao ti počinje Premier Liga, pa pita Čveja da li od nove godine ide Premier Liga na sport klubu? Ide, ovaj, do kraja ove godine ide. Ovaj, do kraja ove godine još... Do kraja ove sezone. Aha. Do kraja sezone, pardon. Dakle, cijela ova sezona će biti do kraja. A onda ide na arenu, pošto je država ovaj, za jako jeftine pare kupila, za samo 600 miliona je kupila evra i je kupila Premier Ligu za, za arenu. Što je 600 miliona? Šta je 600 miliona za, za stvar koju su ljudi mogli da gledaju džabe. Znaš, ovaj, znači da ne plaćamo ti i ja, nego da plaća strana firma kao što je United Media. Ja, što... ja volim što je ovaj, ja volim što je besplatno ovo sve. Tako, jer nema bolesne dece, nema nikoga kome treba da se pomogne, znaš, ajmo da trošimo pare za nešto važno. I sami smo rekli da je fudbal najbitnija stvar na svetu. Tako je. E, pored svega što radiš zajedno sa svojim kolegom Ivanom Govedaricom, vodiš i podcast za Wish & Go. Kako se inače rodila ideja i šta znači ime podcasta? Verovatno i Viško i Govedarica, jel? Tako je. Mislim, ovo sam mogu ja sam da odgonetnem. Ali kad se skoncentriš, čovjek, znaš? Okej. Okay. A to je tvoje pitanje. Ne, nije, majke, okej. Ne, sasvim. Kako se rodila uopšte ta ideja i odakle snage? Pa podcasti su postali jako popularni, znaš i sam, i rekao sam ti pre početka emisije da je meni radio uvek bila neka, da kažem, ona želja koju nikad nisam ostvario, da vodim nešto na radio. Podcast je nešto što je najbliže toj formi novinarstva, tako. Mislim, imaš kamere, evo ovdje imam kameru, tako da ovo zapravo i podcast. Da, bo, u principu da. Tako, mi da smo to nešto pola, pola. Da. A odakle snaga, ovaj, nema snage, to mi je bukvalno zadovoljstvo. To mi je nešto, to mi je relaksacija. Evo, bukvalno kao sada, što ti ja sedimo, uživam, ja meni, ja uživam sada, tako pričam, tako ovaj, tom Wish & Go, pretresamo dva drugara, sednu, to se tako, znaš, tako to doživljamo. Tako se rodilo, da. Sedemo u kafić i pričamo o tenisu, tu su gledalci koji postavljaju pitanja, to najviše volimo kad govorimo na pitanje, isto kao i ti. Da, apsolutno, da. Tako, i to je uživanje. Jer neki put ja kad moram da pitam, ja odlepim. Da, da, ja najviše čekam da taj oficijalni deo prođemo, da istamburamo stvari koje imamo, e onda idemo na pitanje gledalaca. Da li imaš neki savjet za onih koji žele da se bave novinarstvom? Pogotovo sportskim komentarisanjem. I drugo pitanje, da ne bude da je predugo, da li postoji neki talenat i kako taj talenat vežba? Si ti kad si bio klinac i gledao tekme se komentarisao sebi? Jesi, verovatno. Ne mogu da se setim. Mora da ali... Što bilo davno, a? Da. Crno-beli. Crno-beli. Ja sam komentarisao, znaš, ono, gledam tekmu i u sebi. Ja sa tim što sam više radio komentarisao, jer mi smo slušali ja ono čuvene radio prenose. U principu, treba što više da se baviš sobom, u smislu da čitaš što više. I bar u današnje vreme to lako. Treba da pišeš razne tekstove,
ovaj, na portalima, na društvenim mrežama, da to tvoji drugari čitaju, da te ocenjuju, da ti govore dobro, nije dobro i tako dalje, da se prijavljaš na sve moguće konkurse, kurseve, šta god ima. Ja imam taj kurs za sportske komentatore koji je jako popularan, što mislim ja, to je u saradnji sa sport klubom naravno, i to je nešto što... I kako ovaj, mogu se prijave? Pa prijave se, ništa, samo pošalju mail, ja sad prvo ti kažem, ne znam kad će biti neki dobro, novi, ali... negde u martu, aprilu, to će biti objavljeno, pošalje se prijava, odabere se, ne znam, 30-ak polaznika kursa i uglavnom iz tog, zapravo u poslednje vreme, maltene isključivo iz tog milija dolaze novi komentatori za sport klub. Da, zanimljivo. Vi verovatno i vidite odmah neki talenat. Pa vidi se, iskreno vidi se, prosto ovi momci sa kojima, gde ima više, kad kažem momci, pošto zaista malo ima devojka, ovi, gde ima više materijala i gde može da se napravi neka dobra priča. Kad budeš teo negde da se penzionišeš i dođeš u radijske vode, mi te očekujemo. A, da li imaš neki neostvaren stan? San? Stan, ne. San. E, ne, ne, stvarno, a sad da ne bude kao naš, ovaj, da sam uobražen. Ne, što se ti, mislio si ovako ili što se tiče profesije? U, ne, ovako, generalno. U, pa imam, da skočim ovaj, iz aviona. Sa padobranom. Šta će vam se, je, bre, ljudi? Ko će se otvori i nadam se. Čega, bre, zašto, šta vam je, što bi skakali biste? To mi na bucket listi mi je broj jedan. Pa, volim, pa znao volim. Sam da si lud, ali nas toliko nisam baš ovaj... kako i kada si zavolao tetovažu i da li imaš neku tetovažu? Imam jednu dugo, već se dugo hoću da napravim ovo, sve sam u fazonu kao mater čovjek, šta se da se žišara, mada to nema veze. Šta da briga? Nema veze. Tako da vjerojatno hoću možda da stavim još neku, zavolao sam, ne znam ni sam kako, prosto eto godinom je taj. To mi se objašnjava, tako, to prosto ili voliš ili ne voliš. Ne voliš, da, jasno sve. Moram da te pitam pre ili i za ili protiv, to je pred kraj, koga bi volio da vidiš kod nas u gostima, tačnije koga izazivaš da nam bude gost od tvojih kolega, nek kolega, prijatelja, nekoga poznaješ? Ovo si mogao da me pripremiš za ovo. E, pa ne pripremam. Za ovo ne pripremam. A vidi, ima mnogo kolega koje zaista cenim i sad ja znam se o njima, tako da mi to možda ne bi bio challenge da ti preporučim njih, ali koga bih voleo? Brenu. Komšanicu, a? Ne znam, razbio si me sada s ovim pitanjem. Šta, ima dosta ljudi koje bih volao da upoznam, a koje ne znam, znaš, kojima se divim, koje cenim, poštujem u profesiju, kojima... Pa ja da ih pitam, a ti se još... Ajde, može tako. Ajde. Vidi ovako, ostavit ćemo to kad budemo snimili u produkciji tvoju najavu, ko si, šta si. Do tad, znači, imaš nekih desetak minuta da razmisliš. Sad igramo za kraj, za ili protiv, tenis ili futbol, pardon, ili, tenis ili futbol. To je kao sad poligraf, moram da kažem. Tenis ili fudbal? Da. Aj, jeba šta da radim ili tenis da gledam ili... izaberi, tenis ili fudbal? Fudbal. Yes! Liverpool ili United? Nottingham Forest. Wow! Da, old school. Filmovi ili serije? Serije. Dobro, za ili protiv jela i pića za vreme prenosa? Protiv. Više prenosa u toku dana? A? Za ili protiv više prenosa u toku dana? Protiv, naravno. No, vita samo. Svašta. I navijenje za vreme prenosa? Pa ne. I kada prenosiš reprezentaciju protiv? Onda da. E, to je pravi odgovor. Nebojša Višković, hvala puno što si bio gost Lidl Super jutra. Očekujemo te ponovo za godinu dana da kažeš, ljudi, ja malo radim na radiju, ajmo da... Što se mene tiče, može i ranije, brate. Znaš, pozvan si, dobro došao. Puno ti hvala, mnogo mi je bilo prijatno ovde sa tobom i nadam se da ćemo da odigramo polno neku futbolicu koja je neka stara dobra. Mogli bi da se da napravimo neki mini kup TV Liga šampiona, šta je, nešto, kako god. Hvala ti još jednom i odnosno...